Fresh Makers 14. Hladno! Kako si neku muziku? Nešto što greje, brate, obavezno. Stefo, maj doklec. Maj kompjuter. Pa dobro, i? Gde? Pa gde je muzika? Gde, brate? Pa gde te i pitam? Gde, brate? Pa gde je muzika? Gde, brate? Pa u gde je tu gramatika, bre? Pa gde je muzika, bre? Gde? Gde, brate? Pa pitam te! Gde? Pa reci! Pa gde je particija, brate? Gde je particija, tamo muzika stoji. Pa što ne kažeš, bre? Napljujem otvo od kojeg nema veka. Nema poživih. Nema poživih, nema ništa posle mene. Spak preuzima sve scene. To je kad Šešelj repuje. Stefo, brate, moraš malo da oladiš. Ove moje rime ne možeš ni da shvatiš. Bre! Brate, kuvac, se svađamo sad. Pa ne znam. Gde, ej, u gde? Pa gde? Gde, brate? Ti pitam! Gde? Gde, u gde? Gde je muzika? Gde, bre? Aco, bre! Šta sad? Čekaj, da ti sad kakvi što stoji tu 2 nedelje. Zamisli da je na tego, brate!